Priča o čoveku koji je imao sve, ali je tražio nešto više. Dobrodošli na naš YouTube kanal Ispod površine. Zapratite nas i prvi pogledajte naše nove priče. Pa da počnemo. Nekada davno u srcu velikog grada živeo je čovek čije je ime odzvanjalo među najbogatijima. Bio je milioner, vizionar, čovek kome su svi zavidali. Ali ono što niko nije znao jeste da je svako veče u tišini svoje raskošne vile gledao kroz prozor i osjećao prazninu koju novac nije mogao da popuni. Njegova potraga nije bila za još jednom jahtom, ni za još jednim luksuznim stanom, ni automobilom. On je tragao za smislom, za mirom, za nečim što nije mogao kupiti. Jednog jutra ostavio je sve iza sebe, bez najave, bez pozdrava. Nestao je sa lica zemlje, ostavivši za sobom samo kratku poruku. Pravi svet počinje ispod površine. Godinama su ga tražili. Novinari, prijatelji, čak i njegovi advokati. Ali pronašli su samo tragove. Knjige o duhovnosti, dnevnik sa crtežima prirode i mesta za koja niko nikada nije čuo. Neki kažu da sada živi u malom selu pored reke gde ga ljudi poznaju samo kao čoveka koji uvek nosi osmeh. Drugi veruju da je još uvek u potresi i da pravi milioneri nisu oni koji imaju najviše, već oni koji su pronašli sebe. Hvala puno što ste ostali do kraja uz nas. Zapratite nas za još zanimljivih videa.